Ansambl Bečkog teatra mladih održao je prošle nedjelje premijeru predstave Izbiračica srpskog pisca Kosti Trifkovića. Pa može biti samo, što je meni stalo do toga, pa znaš već da ja činim ono što je po mojoj volji? Pa znam, ali ja bih ipak rekla... Prvo sada, manimo se toga razgovora i pređemo... Ideja za obradom ove priče, koja je napisana prije 150 godina, ali koja tematizuje savremene ljudske priče i karaktere, nastala je prije 3 godine kada je ansambl osnovan. Tema je, kao što si rekla, savremena i može da se prebaci u bilo koji vremenski period. I zbog toga sam odlučila da je stavim u 1950. godine. Zato što čini mi se da je tada sve bilo nekako lepše i suptilnije i kulturnije i prosto sam htjela taj period da pokažem publici, da se malo vratim u neka lepa vremena, ali predstava apsolutno može da se izvodi i kao komad koji se danas dešava, zato što je tema potpuno odgovara, znači, i današnjem vremenu i svi ovi likovi pojedinačni koje ste mogli da vidite u predstavi, svi ti likovi postoji danas i ja ih jako dobro znam u svom okruženju. Junakinja Trifkovićevog najslavnijeg komada Malčika je lijepa i popularna djevojka iz visokog društva, koju u jednom trenutku prose čak 3 udvarača. Danas, nažalost, možemo, mislim i na sreću, jednostavno ljudi su različiti, možemo da vidimo karaktere kao što i Malčika svakodnevno oko nas, tako da... Mislim da je aktuelno i danas kao i tada i situacije i da je puna sebe, da obožava sebe, da jednostavno ne zna ni sama u suštini šta bi uradila sa sobom. Ona ne zna, ona jednostavno prati ostalo društvo i njoj je važno da ona bude u centru tog društva. Nije njoj važno ni da se zaljubi, ni ko je u nju zaljubljen, nego samo da ona se uklapa u ostale da, i naravno da bude iznad svih ostalih. Zbog duhovitih dijaloga i nespretnih likova, ova predstava u određenim momentima dostiže vrhunac humora. Kad mi je dodijeljen ovaj tekst, baš mi je učinio zanimljivost baš ovo što smo izveli na sceni. Da veliko putovanje od 1000 koraka kreće prvim korakom i tako smo i ulogu odradili, to je zajedno sa režiserima i ja mojim dodacima nekim na sceni, je to baš da istrajnost u ljubavi je pobjeda na kraju. Sve ostalo sudbina će da odradi. Na nama je da imamo želje i da imamo put i cilj do kojeg želimo da stignemo. A sve ostalo je na... Sve će da se sredi. Ponuditi vam se za zeta! Priča se prelama kada Izbiračica svoje udvarače ostavlja u neznanju, ne primjećujući kada se situacija oko nje mijenja. Ona je jako kompleksan lik, iako na početku ne izgleda tako. Kao što je Vesna rekla, u njoj ima ipak malo dobrote jer je čula razgovor između Savete i njenog biranog, dragog, i tako da nije htjela da to ipak poruši, iako je možda mogla. Mada, ja ipak mislim da Malčika nije baš tako dobra kako bi neko mislio, nego da je ona jednostavno izabrala ono što joj je ostalo, a opcija koja joj je ostala je bila da ostane sama, tako da je izabrala ono što je mogla u tom trenutku. Gospodine Branko, šta vi radite ovde? Gospođice, a vi rekao ste idete u kujnu. Bila sam već. A bili ste već. Prazni izgovori. Saveta je jedini ženski lik u predstavi koji neguje prave vrednosti, koje nisam sigurna da mogu u današnjem vremenu da se sretnu. Vrlo je malo takvih ljudi, iskreno. I zato mi je posebno drago što sam baš taj lik odigrala večeras. Ali ona je jedno divno biće koje zapravo voli i Branka, ali žrtvuje sebe zbog ljubavi prema svojoj sestri. Mislim da je to nešto što, kao što sam rekla, bi malo ko uradio danas. Zašto ne? U njima nema ničega što bi vam dalo povod da posumnjate. Publika je tokom predstave posmatrala razvoj ljubavnog života Izbiračice, njenih udvarača, sestre i prijateljice.
Sama poruka koja se nastoji prenijeti publici je između ostalog ta da istinita ljubav i prave vrijednosti uvijek pobjeđuju. Osjećaj lični je isto fantastičan, biti u mogućnosti doprinijeti ne samo sebi lično, nego drugim ljudima oko tebe u jednoj takvoj grupi ljudi izuzetnih, da mogu da ispolje te svoje kvalitete i sposobnosti na sceni i da donesemo nešto umjetnički kvalitetno i ovdje u dijaspori našim ljudima. I ja tako kažem da je uvijek najveća nagrada je upravo ta aplauz na kraju koji se dobije. Ha, ja sam našla svog para, ali samo u pozorištu. U životu ipak češće bude ona da izbirač naiđe na... Ja sam tu predstavu pratio još samog početka. Mi iz prosvjete smo to pomagali na svaki način i ja sam zaista strašno ponosan na prosvjetin Bečki teatar mladih, jer nije, ne podrazumeva se da se premijere dešavaju, autohtone premijere, ljudi koji žive u Beču, koji se ovdje bave drugim stvarima, da na ovakav način, koji je zaista, neću reći vrhunski, ali jedan vrlo iskren i jedan vrlo teatarski dobar način da se napravi ovakva premijera, naročito predstave koja nije jednostavna. Kao što sam rekao, Izbiračica je napisana pre 150 godina i igrati je danas u ovakvim uslovima jedan veliki poduhvat. I zbog toga svega sam stvarno ponosan na celu ekipu, na to što su izdržali ove 3 godine i što je rezultat ovakav kakav je bio. Bilo je zaista prelepo, svi smo oduševljeni, lepo smo se proveli, zabavili. Bila je odlična predstava, glumci su stvarno vrhunski, čak smo prevodili mojoj prijateljici na engleski i sad ćemo vidjeti koliko je ona razumjela, ona je pravo mjerila koliko su glumci zapravo bili dobri. Odlično. Das ist das Einzige, was ich sagen kann. Das war erstes Mal für mich und ich verstehe das nicht ganz. Sie hat mir geholfen mit der Übersetzung. Aber das war echt wunderbar. Das hat mich sehr, sehr gefreut und ich warte auf zweiten Stück.